Naše porodice su to što su. Ništa se neće promeniti. I neki će se zauvek mrzati. Mi imamo priliku da se volimo. Pazimo na to čudo u tvom stomaku. Šta hoćeš da kažeš, Bojane? Danas duva neki čudan vetar. Neće ti da se udara za mene? Ali ovog puta bez odlaganja.